Možda nećete verovati, ali magija je svuda oko nas. Ponekad je magiju teško naći. Ponela se svoje smeće u školu. Ali ponekad magija pronađe nas. Vidi ga! Ujta, Casey, tako je sladak! I tako crven. Koliko će da poraste? Pa to zavisi, za ne? Od čega? Od količine ljubavi. Želim da budeš veliki i snažan. I da nam niko ništa ne može. Clifforde! Prema omiljenim knjigama. Ujka, Casey! Oh, zakasnit ćemo u školu. Vezano za psa! Clifforde, budi dobra kuca i pusti to! Fuj! Nazdravlje! Ove godine! Zar ne bi trebalo da ga sakrijemo ili nešto? Ovo je New York. Neće ga ni primetiti. On je... To je veliki. Hajde da te izmerimo, druga. Napisat ću samo težak. Heroji! Šta kada bi našao nekog uz koga misliš da možeš sve? Nikad nisu bili veći! Clifforde, ne! Ne hvataj! O ne! Clifforde! O ne, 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 ne! Nisi dobar! Ovaj pas me ubija. Clifford, veliki crveni pas. Vidi, igraju se. Ovo se ne vidi često. A da ga nahranimo možda? Uskoro u bioskopima.